Obuka koja se sprovodi u tekstilu, šta je za vas znači i kakva su vaše očekivanja? Znači, dosta. Ovo je jedna dobra prilika da se nauči i nadam se da ćemo neki posle da ostanemo tu ili na nekom drugom mestu. Kako se sprovodi obuka? Jeste zadovoljni? Kako posao ide? Da, zadovoljna sam. Sve je u redu. Naučili smo dosta toga. Do kada traje obuka? Obuka traje do 27. decembra i posle imamo još 10 dana praktike. Kako, ili vam pomažu ovde koleginice? Da, da. Koleginice su veoma ljubazne, majstori, šefica, svi su ljubazni, hoće da pomognu. I kad ne pitamo čak u prolazu, tako kad vidi da ima nešto da se pokaže, ono pokaže. Jeste nekad radili ovaj posao? I sada kada imate neko iskustvo, kakvi su vaši utisci? Pa sve je u redu za sad. Kada ste ovako u društvu i za mašinom, je li prijatno? Pa da, sada jeste, nadamo se i dalje.